Ja mislim za sada još uvek ne, jer nam fali postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda za ceo grad. Kada to budemo uradili, u sve ono što radimo, to je zamena vodovodne mreže, postojeća regionalna deponija, planovi koje imamo na deponiji, a to je primarna i sekundarna separacija, onda možemo da kažemo da smo i ekološki u samom vrhu, ne samo Srbije, nego može se slobodno reći na nivou nekih evropskih gradova. A što se tiče postrojenja, tu već dosta dugo čekamo zaista zvaničan ugovor sa nemačkom KfW bankom i sa našim ministarstvom. Tu ima takođe nekih povoljnih vesti. Ove godine bi trebalo konačno da se uradi projektni zadatak. Imali smo i par puta posetu stručnjaka iz Nemačke koji su zaduženi da procene kapacitet našeg preduzeća, da vide da li smo ispunili uslove oko obezbeđenja zemljišta, oko prostora gde smo to planirali, oko samog kolektora i njihovih dimenzija, i mislim da će ove godine da bude finalizirano i da konačno tamo negde u februaru, martu 2019. objavimo i javnu nabavku za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda za ceo grad. To je ogroman projekat, to je vrednost preko 10 miliona evra.